Ja sam Gojko Iduković, rođen sam 2008. godine i član sam bejsbol kluba Beograd 96 i kadetske reprezentacije Srbije. Bejsbol igram od svoje pete godine. Moja omiljena pozicija je pitcher i moj omiljeni bejsbol tim, MLB tim, jeste Los Angeles Dodgersi, a moj omiljeni bejsbol igrač je Kristijan Jelić. Najviše volim da jedem ćevape, u slobodno vreme volim da idem napolje i moj hobi je prodavanje golf loptica.